Maja je pokazala da joj nije svejedno nakon scene koju zatekla. Sinoć su Eliti održali emisije pitanja gledalaca, dokom jednu od pauza za reklame Miljane Kulić je prišla Maja Marinković. Miljana je ubeđena da Stanislav Krofak, Majin dečko, i dalje pati za svojim bivšim devojkom Ionom Jovanović i da su ga poremetile poruke koje dobio od porodice. Iako Maja tvrdi da veruje Stanislavu, jasno mu je sada stavila do znanja da je promenjala mišljenje njemu i da je razočarala činjenica da su sada u dečjoj vezi, s obzirom da je ukinuo odnose nakon što mu ćerka skrenula pažnju na iste. Oboje su poprilično nervozni, a Maja je sve nesigurnije u njihovu vezu, te mnogi smatraju da će vrlo brzo doći do raskida, što bi dodatno zakomplikovalo odnose u kući, naročito vezu Mijone Jovanovića i Nenada Aleksića Ša. Ja pričam onda kad ja mislim da treba, govorio je Krofak, a zato pažljivo slušaš, ne svakog isto kao nju. Ja sam mislila da si ti mnogo stabilniji, ali ti, maca, pobestane Maja. Ja sam u ku, dodala je ona. Zbog odnosa, upitao joj je Stanislav. Kakvog odnosa, ja ne znam u čemu pričaš. Ja sam bila čedna i poštena pre tebe. Baš volim te dečje veze, bestane Marinkovića.